ali gori glavu. Koji je to ovaj zarez da vidiš ovog muškarca? Da porana sve da bude ravno. Da. Tam u grudi onoj meti. Ako, nališeni? Sve kuće? Da, prvo je lagano, kada? Lagano biti. E, neće, e, e. Sve nam ne održi. Ovako. Ovako održi prst. Ne možeš ovaj prst vidjeti. Što možeš da pokud? Da možeš da učiš, ne smijem. Ajde. Ima ti desno. Ovako u ruku, podim još, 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 još. Ovaj palac gore, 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 gore. Ovaj dan. E, tako. Ajde. Sva buka. E, izvedi. Sad se stavimo ja, samo jedan stavljam. Ajde, ponovno duženje. I sad će pokrenuti. Oće. Prsni na obraču. Ovako. Ovako, tako, odlično. Na niši lepo i lagano ruci. E sad vidimo šta sam pogodio. Ništa, nema. Ima je da? Pa lepo sam rekla. Ovdje ovaj. Ova mušica mora da bude ovdje. Dobro. Ustavljamo 3 metra. Ajmo polako. A ne mogu 3 od 1? Možeš. Znači, on opale, razumeš? Opali. Dobro. Ti ponovno nižmiš, opališ, pa 3 puta uči. Znači, nema kretanja levo, desno. Znači, samo ga držim. Tačno, ajmo polako. Dugopu do bokuša, tako. Tako, odlično. Ova ruka malo nazad, leva, tako. Pravi glavu, poravnaj, ajmo da ganit. Evo, sve se promašilo. Sve. Ali ja nisam je to radi kore. Je viš ovo? Znam. Je viš to? Da. To mora da bude tu. A tebi to stoji ovako. Mora da bude ravno ovako, razumeš? Idemo dalje. Ajmo. I ponoć se prošli. Ajmo ovako. Niče nikom stomak, ajde. U grudi. Nikom gore glavu. Znači, kod ove zade, viš ovom ušte. Da. I da bude u ljudima. Ajde, lagano. U vrat, u ljudima, ajde. Ovo da bude u ljudima. Ajde, voci lagano. Do kraja voci. Jedan. Dobro. Znači da ti to ne leže. Ah, dosta. Znači, bolje je ovaj velik. Neće ovaj velik. Teče. Ne. Bolje bolje. Plak, plak. Ne bolje tiče. Samo će. To je malo teže. To je teže stabilno. Niko je teže. Nije, pravo. Što je? Tako. Bilo. Kazno. Dobre, ajde. Podržiš. Ovo ruku. Prva, okolo pust. Tak. Pod ispod, ispod, gore. Tako, iz drugu, napravo, ovo ispod. Ovo digni, ajde. Ovo je zadnje, vidiš, ovo je glava. Poravnaš, znači, kroz ovaj ravno ovako, što ovo. Rano buci, sve da bude. Eee, to ga je puno bolje. Ok, ajde, duši. Ajde, do želje, ajde. Znači, do boku, tako, do boku, šta, do ova, eto, ajde. Poravno, šepo, kroz ovaj zadnje, zbog što da vidiš, ajde. Pagaaa, buci! Može... Evo, je dobro bolje. Uff! Evo, vidi se. Aha, bolje! Ne mogu da se... Ajde još ti... Hvala, ajde. Da. Sada on. Thank you.
Ajde, daj. Bolje? Dosta, ne. Lako da ti uključujem.